Poštovani gledalci, članovi takmičari teniskog kluba Lav iz Vranja su na nedavnom takmičenju u Jagodini osvojili dve bronzene medalje, ali ovo je samo u nizu takmičenje koje su im i medalje koje su osvojili na raznim takmičenjima ove godine od kada traje sezona. I meni je zadovoljstvo što u studiju televizije Vranje mogu da pozdravim dva sjajna momka koji su bili u Jagodini, ali kao što sam pomenula, i na nekim drugim turnirima. Reč je o Luki Trajkoviću i Petru Petrunoviću. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I sa nama je Miroslav Spasić, predsjednik teniskog kluba Lav. Oni se stide, gospodine Spasiću, ali nadam se da ćemo razbiti tremu pa da će nam ispričati sve kako je to bilo u Jagodini i kako oni treniraju. Kakvi su oni? Kakva su Oni su deca? pre svega super, super deca, oni su odlični učenici, dobra deca, vaspitana, kulturna deca i to je ono što je najbitnije. I pored toga su izuzetno marljivi, vredni na treninzima i redovni, što je najbitnije, i vole tenis. E, sada ćemo njih da čujemo kako je najprije bilo u Jagodini, pa da nam onda ispričati i odakle ta ljubav prema tenisu. Ajde da nam kažeš ti, Luka. U Jagodini je bilo odlično. Odlično sam se proveo. Sa kim si igrao taj finalni meč, da tako kažemo, odnosno meč za bronzu? Pa sa jednim, Odakle je bio taj takmičar, ili znaš? mislim da iz Zaječara. Dobro, šta je presudilo pa da ti pobediš? Pa on ima malo više sreće i Taj brejko. taj brejk. Dobro, da nam kažeš kakav je bio turnir, kakvi su bili ostali takmičari, ti koji su osvojili prvo mesto, kakvi su bili, jesu onako fizički jači ili duže treniraju? Pa, ne znam, oni su odlični igrači. Nemam nešto puno da kažem. Dobro, ali pa i ti si dobar čim si osvojio bronzu. Medalja je medalja. A ti, Petre, kakav je bio tvoj protivnik? Pa, on je bio malo bolji od mene i on. A kakav je turnir bio? Odličan. Odličan. Da. Reci mi, koliko vi često idete na turnire? Pa, jedan put mesečno. Pa je li potrebno mnogo rada da bi se otišlo, da bi se bio u formi da se ode Da. na turnir? Koliko vi trenirate? 5 godina. A ti? Isto. Isto. Pa kako se rodila ta ljubav prema tenisu? Pa, meni se svidelo dok sam gledao Đokovića i Kako sam znao. A tebi? meni se je posviđalo prvi put kad sam video kako se igra tenis. I odmah sam htjela da se upišem. Je li teško da se nauči da se igra pravilno, kako treba, da se stekne potrebna snaga, da se prebaci loptica preko mreže? Da. Je li tu treba mnogo vežbanja? Da, puno, puno. Po koliko sati vi radite? Po nekad 2, nekad sat vremena. Dnevno. Dnevno. A svakodnevno trenirate? Da. Pa je li to naporno? Ne. Obojice ste mi rekli da vi sa velikim zadovoljstvom i u ovim danima kada se neki vaši vršnjaci odmaraju, odlazite na treninge i da vam je to super. Da. Jel da? Nije naporno. Nije uopšte. Pa šta vam se najviše sviđa u tenisu? Pa kad pobedimo i kada osvojimo neki poen. A tebi? Isto. Isto. A je li ima devojčice tamo kod vas? Ne. Gde nema Ima. devojčice? Vi ih ne Oni viđate, znam misle ja u da ima. grupi da U nema. grupi. Svi samo međusobno, ili igrate međusobno? Da. Da. Ko je bolji? Ja. Si stariji ili? Da. Stariji si. Je li to razlog? Da. I malo je jače od mene. Malo. Ti onda da jedeš više. Pa jedem. Jedeš? Dobro. Vidjet ćemo za koji mesec. Dobro. Gospodine Spasiću, nam kažete kakva je situacija što se interesovanja tiče. Imate, znam, dosta mladih, dosta dece. Oni su do 10 godina, ali ima Da, i starijih. ima i mlađih, ima i starijih. Imamo i klince koji imaju 4-5 godina. Tako da oni su krenuli na vreme i što se ranije krene sa treningom, to je lakše
lakši je trenažni proces kasnije, lakše deca usvajaju neke navike, automatizuju pokrete koji su vrlo karakteristični za tenis, potpuno su drugačiji od drugih sportova i ono što je najbitnije u tenisu to je kretanje i to nameštanje i ono je vrlo komplikovano i zaista je potrebno vreme da deca usvoje sve to kako bi mogli pre svega da prvo igraju taj neki mali tenis, a onda da odu na ceo teren jer je 23,77 dužina jednog terena sa skoro 10 metara širine, to treba da se pokrije i da se stigne da se udari loptica i tako dalje. Ima dosta dečice, a ono što je najbitnije u tenisu to je, mi se zaista trudimo i ne postoji nigde u državi Srbiji gde se manje plaća trening kao što je to u Vranju, upravo zbog toga da se bavi tenisom što veći broj dece. Mnogo puta deca ostanu duže, niko im to ne naplaćuje, dođu, igraju između sebe, sparinguju, niko to ne naplaćuje dole jer su to naša dečica, tako da maksimalno želimo da im posvetimo pažnju i da oni napreduju. Svakodnevno smo u kontaktu sa roditeljima, oni dolaze sa njima, razgovaramo šta i kako treba da se uradi. Ono što je problem u Vranju, to je generalno problem i sami znate u sportu ovde kod nas, a to je što smo najdalje, krajnja tačka dole i pojede nas taj prevoz. Znači, tako da tenis je skup sport, zahtevan sport, jedna žica na reketu košta 20 evra, 5 evra da se promeni, često to puca, oni su još mali pa nemaju taj problem, ali kod takmičara koji već imaju 12-14 godina, koji ozbiljno udaraju, to ide 2-3 treninga i onda mora da se menja žica, patik i sve ostalo i dosta su ta putovanja sa roditeljima i to je ono što ljudi ovde kod nas u Vranju nikako da shvate, a to je ima mnogo dobre dece, nažalost ta deca ne odlaze na turnire, imaju oni u njihovoj grupi još drugara koji nažalost ne idu na turnira, a ništa slabiji nisu od njih, odlični su, međutim nažalost ne posećuju turnire, čim ne idete na turnire nemate bodove, niste na rang listi i to je to, trenirate samo koliko da trenirate, tako da to je u tenisu tako, roditelj vodi svoje dete na turnir, tako u celom svetu, tako i kod nas i to je to, mi pokušavamo da u klubu maksimalno ozbiljno sa njima radimo, najkorektnije, mislim da odlično radimo kao klub, želim da zaista da se zahvalim Momčilu Trajkoviću, Mometu, poznatijem kao Mome Škembe, koji čovjek ima 70 i nekoliko godina, radi na ovoj vrućini dole sa decom, pored toga tu radi i moj sin, ja radim sa njima i tu imamo još dva mlađa trenera koji se povremeno uključuju, tako da kažem, ono što je do nas u klubu mi maksimalno dajemo sve što možemo. Ovaj drugi deo je na roditeljima, znači da li će želeti da isprate svoje dete i da ga povedu na turnir. A kažem, oni su zaista fenomenalni, jedan i drugi, veliki su potencijal. Šta će od toga da bude, sada kažem, zavisi i od njih samih, a zavisi i od tog materijalnog statusa koji je u tenisu veoma izražen. Jeste. I svedoci smo da su mnoga velika imena morala mnogo da ulože i te priče o Novaku i o prodaji njihove imovine, znači da bi se došlo do ovog stadijuma, jer zaista je skup sport u pitanju, ali bez određenih napora u nijednom poslu. Oni igraju sada turnire do 10 godina, međutim oni su izlazni, naredne godine kreću da igraju turnire do 12 godina. Oni već sada moraju do kraja sezone bar jedno 6-7 turnira da odigraju do 12 godina kako bi osvojili neki poen da bi se što bolje rangirali na rang listi i da bi malo osetili tu atmosferu sa tom dečicom koje su malo starije od njih i tako dalje, jer do 10 godina se igra sa tim zelenim lopticama sa tačkom koje je 25% manje od skaču, a već do 12 godina se igra sa normalnim loptama, koje su i teže i brže i više odskaču, tako da već oni sada trebaju da krenu da rade
ovaj jedan drugi program i mi smo se i dogovarali ovih dana da polako ovo što su bili na ovih par turnira do sada je to ok, a da bi već trebali da se okrenu nekom drugom, malo drugačijem programu i ozbiljnijem, tako da, ali kažem, oni su super i ako nastave da rade ovako, bit će fenomenalni. Da nam kažete, osim Novaka Đokovića, gledate nečije druge mečeve? Da. Ko vam je još favorit? Pa Federer, Nadal i Mari. Njih troje. Isto je me. Isto? Ja sam njih gledala. Samo njih? Da. I jel biste voljeli jednog dana da se možda nađete na nekom od turnira na kojima oni igraju? Da, puno. Kakav bi to doživljaj bio da je neko iz Vranja zaigra na Roland Garrosu? Da. Vam žao što će Nole sada pauzirati malo, nećemo moći da ga gledam. Da. Jel vas uče tamo na trenizima kako da se zaštitite od povreda i od svega ostalog? To je također sastavni deo sporta. Da, kada padamo da ispuštamo reket i tako dalje. Dobro. Šta još? Šta je još bitno da se zna? Da radimo nogama, jer kada bi nam skratio neku lopticu, mi se zatrčimo i padnemo. A kakve su te loptice koje manje odskaču sad sa kojima vi radite, je li lakše se njima trenirati? Da. A jeste pokušali sa ovim ozbiljnim profesionalnim? Da. I koja je velika razlika? Velika. Ćete moći vi to sad da savladate tokom ovog leta pa da tamo budete spremni za iduću sezonu? Da, moći ćemo. Moći ćete? Dobro. Ko vas je podržao u kući da trenirate tenis? Deka. Mama i tata. Da, Luku redovno dovodi deka. Deka. Je li navija on za tebe? Da. Da, skoro su bili u Zaječaru i onda me zove jedan prijatelj od tuda. Kaže, ko ti je bro ovaj deda ovamo šou pravi na terenima? Pa tako je to, deki i baki zato služe da podrže svoje unuke. I naravno i mame i tate su velika podrška. Mi vam želimo puno uspeha u narednom periodu i da nam se uvek vratite sa turnira sa nekim lepim vestima, a verujemo da je ovo samo početak nekih većih uspeha vaših. Da. I da dođete i da malo više pričate i da nam prinesete utiske. Jel važi? Važi. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vama što ste nas ugostili, da, zato što su oni zaista fenomenalna deca, ima još puno njih dole u teniskom klubu Lav i mi smo nekako skromni kad god nešto uradimo, mi retko kad dođemo i zaista mi je bila obaveza da ova dva dečaka koji su izuzetni danas ispoštujemo, jer su već nekoliko puta u toku ove sezone osvajali medalje, a mi nikako da ih malo predstavimo našim mlađim sugrađanima, da oni vide da dole ima dece koja postižu odlične rezultate u tenisu. Tako da evo, pozivamo sve mališane koji žele da se bave tenisom da dođu u sportski centar. Hvala vam na tome, nadam se da su svi čuli. Bili su ovo naši gosti iz teniskog kluba Lav, poštovani gledalci, naravno ovo je ujedno i kraj našeg prepodnevnog programa. Kao što smo rekli, meteorolozi kažu da će danas biti izuzetno topao i vreo dan, maksimalna dnevna temperatura do 35 stepeni danas, a već je 28 u Vranju. Hvala vam ako ste deo svog slobodnog vremena posvetili nama i naravno budite i sutra uz program Radio Televizije Vranje. Na mesto će biti moja koleginica Suzana Spasić.